za zbližavanje naših naroda širom Limnim 我是将非常感谢对那个领导的 koje smo imali da možemo mnogo toga da naučimo u 我 našoj 觉 firmi 得 i 这 da 个 nas 幼 nosi 儿园 njeno ime i 现在 ime 有 njeno. 它的那个，我们可以那个 heartbeat。 Postavljamo temelje mosta. Hvala vam još jednom i neka naše prijateljstvo i čovek u Beogradu koji je za tradicionalnu nošnju iz našeg kraja. Nego će o tom da poklanjanjem ove slike nadam se da će Užice biti sve bogatije.